Kandidati na izborima vole da kažu kako se bore za svaki glas, ali nemaju svi birači podjednake uslove da im taj glas daju. Hiljade osoba sa invaliditetom, kao što ne mogu da uđu u mnoge ustanove i institucije da bi završili svakodnevne poslove, ne mogu ni da priđu svom biračkom mestu, iako bi želeli da glasaju. Ili im je potrebna pomoć oko samog fizičkog procesa glasanja, što nemaju. Ne postoji zvanična statistika, ali radi se o desetinama hiljada potencijalnih birača, na koje država, ni vlast, ali ni opozicija, ne obraćaju dovoljnu pažnju. Ana Zubehari. Ono što je na izborima većini glasača rutinska radnja. Osobama sa invaliditetom često je nemoguća misija. Oko 800.000 ljudi u Srbiji živi sa nekim oblikom invaliditeta, približno svaka 11. ili 12. osoba. Onima koji se kreću pomoću kolica ili hodalice, kao i svakog drugog dana i na dan izbora, najveći problem je infrastruktura. Biračka mesta uglavnom nemaju rampe i prilaze prilagođene osobama sa invaliditetom. Osoba u kolicima ili sa hodalicom ne može da priđe objektu, a i ako može, eventualno u nekim slučajima, da uđe u zgradu, pitanje je da li može da dosegne visinu glasačke kutije. Pa ako ne može da dosegne, neko to mora da uradi umesto njih. Neko može da bude dovoljno dobar sa iskrenim namerama i da kaže evo ja ću da ubacim tvoj listić, ali moje pravo da ga ja ubacim, a ne da ga dajem nekom drugom i da razmišljam da li će taj neko drugi da odnese listić, zameni listić ili nešto treće. I ono što se takođe dešava, postoji usluga da dođu na kućnu adresu i da vam uzmu potpis, ali to je jako dug proces i vrlo je neizvestno da li će se neko pojaviti, koliko dugo morate da okrećete broj na koji se naravno niko ne javlja i da li će taj listić u toj koverti biti takođe bezbedan, da li će završiti na nekoj strani na kojoj vi ne želite ili možda u kanti za đubre. Na dan izbora i slepi i slabovidi se osjećaju diskriminisano. I to jer ne mogu da glasaju samostalno, već uz pratnju. Samim tim, glasanje nije tajno kako nalaže Ustav Srbije. Što otprilike znači, kad moja komšinica glasa, ja ne moram da znam za koga glasala, ali kad ja glasam, ako s njom idem, ona mora da zna za koga sam ja glasala. Drugo, znači, ja moram da imam poverenje u tog nekoga za koga, kome naložim da glasa za mene. Treće, uslovi ne postoje samim tim što u najavama, kada je sad bilo reči o izbornim uslovima, stalno se govorilo slepe osobe i nepismene osobe mogu povesti nekoga da glasa umesto njih. Znači, praktično tu i slepi intelektualci poistovećuju s onima koji su nepismeni. Rešenje bi bilo da se za slepe i slabovide glasački listići štampaju na Brajevom pismu ili da glasaju putem šablona, to jest posebnih obrazaca koji imaju otvorena mestima koji odgovaraju mestima rednih brojeva ispred imena kandidata. Nevinina borba da im se omogući neka od te dve opcije završila se samo obećanjima. Oni su to pominjali još od 2018. pa su mi onda rekli da bit će sigurno 2020. pa su 2020. rekli bit će sigurno kad budete došli na glasanje. Pa su onda rekli, izvinite što to nije bilo, bit će 22. pa 5. 7. 8. i tako dalje. I ove godine zaista neću glasiti jer bih, kada bih izašla da mi neko zaokružuje, da kažem, izneverila sve one koji veruju u ono što ja radim. Gluvi i nagluvi mogu samostalno da glasaju, slepi ne. U regionu su bolji uslovi. U Hrvatskoj su omogućeni listići na Brajevom pismu, a u Crnoj Gori glasanje putem šablona. Osim što ne mogu da biraju, osobe sa invaliditetom nisu ni birane. U Skupštini Srbije u prethodnih nekoliko godina bile su samo dve. Ni sada ih na izbornim listama gotovo nema. To je velika šteta ako uzmemo za činjenicu da ima slepih doktora nauka, magistara, književnika, istoričara, geografije, čega god hoćete. Uglavnom to ide da nas se sete pred izbore, da pričaju o našim pravima, potrebama, da naprave reportaže i u tom nekom smislu, ali da nas neko kandiduje na neko mesto gde mi možemo da zapravo donosimo neke odluke, da budemo na poziciji da možemo da budemo donosioci odluka o temama koje se nas tiču, niko apsolutno nas nije pozvao u tom pravcu. Samo kao podršku da bi se prosto negde opravdali u smislu socijalne politike da se brine o marginalizovanim grupama. U Stranci slobode i pravde kažu da bi ostvarili svoja građanska prava, prvo treba obezbediti registar osoba sa invaliditetom. Na osnovu tog registra onda možemo tek da imamo stvarnu statistiku i stvarne podatke šta je potrebno tim stvarnim ljudima, dakle po imenu i prezimenu. Prosto fizički ti ljudi moraju da dođu do biračkog mesta. Što se tiče ljudi koji su slabovidi i slepi,
potrebne su staze za slepe, potrebni su zvučni semafori, takođe su potrebne rampe pri prilazu svakoj instituciji, svakom biračkom mestu. Ti problemi mogu da budu rešeni uz mnogo dobre volje i čak vrlo malo para, ako već se to stavlja kao problem, u samo par meseci. Postoje šabloni, postoje načini koji se koriste u svetu da taj čovek može da iskoristi svoju građansku i dužnost i pravo. Svoju dužnost i pravo rijetko ko će od njih uopšte želeti da ostvari pod sadašnjim uslovima. Ako su na taj dan nevidljivi za državu, ostaće nevidljivi svaki sledeći dan. Ana Zulbehari, Newsmax Adria.